Está a poema. A foice aqui. Cá. On će da presudi. Zato, braće, spremite se u što većem broju, da bi stali s desne strane u izbranom stroju. Procene da će stati. Možda će promeniti teritorije kada vidi da je hrane ponestaje. Naprotiv, postalo je nezajažljivo. Svi ćemo nestati. Dobri kralju, šta nam je činiti? Mudri oče. Nečastiv je to. Obratimo se Bogu. Neka svi prinesu blago i dolima. Umilostivimo ih. Biće da nam samo oni mogu pomoći. A šta voli dede svinjetima? Ovce. Ljude, deco, deco. Tužni narode moj, dajem reč. Kada na mene dođe red, ja ću žrtvati svoju kćer jedinicu. Vreme je! Dovedete mi kćer. Kralju moj, poštedi je!
Princezu obucite u najlepše haljine i odvedite do jezera. Dobiti život večni. Pokajte se ljudi, Gospod će da sudi. Greh ispovedajte, na pravdu gledajte. Krstite se i molite, ne mrzite, volite. Bog je mladost daje, ako neće, grešan umreće. Premudri, pravedni, oprosti dugove moje tebi zadužene. Ukloni prepreke iz uma gordog postavljene i otvori dušu moju ka istini tvojoj. Da u laž ne tone, u prevari skita, jer duša tebe pita. Gde zgreših i kako da popravim? Da krenem dalje i da zaboravim sve zablude u kojima sam stradala, jer tada se u tebe Bože nisam nadala. Sada te spoznah, tebi verujem. Za tebe se borim i tebe molim. Oprosti dugove moje tebi zadužene, da me ove kandže u ad ne povuku. Ublaži, skrati, milosni, ovaj strah i muku. Bože, ne odričem te. Ti jesi moja ljubav pre svih, ali Bože, ja ne mogu bez njih. A sa ljudima ne znam da se snađem, jer kada u taj sokak zabačen izađem, harmonija prestaje, bolni haos nastaje. Bože, ne odbaci me. Ja sam slabija od svih i pomozi Bože dok ljudi mene bole da i ja ne zabolim njih. Gospod je u meni je spas i niko i ništa što se čovek ili materije zove
ne može pomoći. Ako je van nas, ako ljubavi i svijesti nema, uzal mi bilo ko spasenje sprema. Teška je bitka što se za sobstvenu istinu bije i niko mi pomoći ne može koliko Gospod u meni nije. Ima li svitanja ova noć? Pitaše suze pokajnice. Hoće li sunce poroditi dan? Čekaše vapa i grešnice. I bi dan, i primi priče svetu. Ustreptala, slaba i pomilova Gospod da malo odahnem od jada. Sveti Đorđe, pobedniče ada, zastupaj me grešnu pred Gospodom. Ne dozvoli da duša strada. Stin mi savest obuzeo i ka zemlji spustila sam uplakano lice. Dok lepo biva, ja te zaboravljam. Kad je teško, upućujem ti vapaj grešnici. Oprosti sveti i pomozi. Danas, dok te u strahu i ljubavi slavim, zastupaj me grešku pred Gospodom i onda, kada sam u sebe zaboravim. Evo ti ovo blago, nek ti se nađe u nevolji. Ja sam Hristovin i ljubav je moje blago i moja snaga. Evo zlata siromašnjima, evo i vama siromašnjima. A tebi kao zaveštanje ostavlja da čuvaš veru Hristovu i u znak zahvalnosti na ovom mestu podigneš srce. Piti te, nemoš čustvujući hrač, care i poborniče, pobjeda naše, veliko mučeniče, Georgije, moli Hrista Boga, spasi.